Dobili smo novu mangu na srpskom. Naime, izdavačka kuća Čarobna knjiga je odlučila da prevodi za sada 3 mange, Blade of the Immortal, to jest Oštricu besmrtnika, Alitu, kao i mangu koja nas najviše interesuje, a verujem i većinu vas, to jest Tokyo Revengers, ili kako Čarobna knjiga to prevela, Tokijski osvetnici. Velika je zasluga ljudi sa ovih prostora što dobijamo nove mange na srpskom, jer da ih ljudi ovdje ne kupuju, definitivno ih niko ne bi ni prevodio. Ovi naslovi će izlaziti jednom mesečno, Tokyo Revengers svake prve srede u mesecu, Oštrica besmrtnika svake druge srede, a Alita svake treće. Fokus je na ovoj mangi jer je definitivno najpopularnija od ove 3 i najviše ljudi će nju kupovati, tako da želim da dam svoje objektivno mišljenje jer sam je naručio čim je izašla. Prvo moram da se dotaknem cene jer je manga veoma pristupačna za svakoga. Cena tokom prve nedelje nakon izlaska mange je samo 300 dinara i poštarina je 200, što je ukupno 500 dinara za jedan volijum, a imaće ih oko 30. Posle prve nedelje cena za online poručivanje je 350. Naravno, ako odete u knjižaru i kupite, bit će još jeftinije. Cena na ovim prostorima i ne može biti veća jer takvi su uslovi u kojim živimo. Cena u dobrom delu i određuje da li će neko sakupljati ceo serijal ili neće. Na zapadu je jedan volijum Tokyo Revengersa oko 10 eura. Sada da pređemo na štampu i greške tokom prevoda. Nisam zapazio prevelike greške, samo što su Majkija preveli Miki, što apsolutno nema smisla zašto bi prevodili nečija lična imena. Također nema cenzure kao što možemo vidjeti ovdje, papir je jako tanak i na nekim stranicama se providi, ali to se i očekivalo, ne bi trebalo da vam pokvari utisak. Što se tiče crteža, iskreno sviđa mi se. Jedna lična zamerka, i ovo me jako nervira, izgužvana je korica. Ne znam da li je njihova greška ili kurirske službe, ali eto meni je zapala ova koja je izgužvana. U suštini ne menja ništa, samo što sam ja perfekcionista pa kad stavim na policu želim da sve lepo izgleda, ali nije ni to toliko strašno. Ovaj prvi volijum pokriva prvih 5 čaptera i jako se brzo čita, bar po mom mišljenju. Za manje od sat vremena sam pročitao ceo volijum, koji pokriva 5 čaptera, to jest 3 epizode anima, tako da 3 epizode anima su vam isto tako oko sat vremena. Ja vam preporučujem da ovo kupujete i čitate naravno ako vam se svidi i ako želite još klipova na ovakvu temu, lajkujte ovaj video. Ostavit ću vam link sajta u opisu, tamo možete da naručite ovu mangu i samo da napomenem da ovaj video nije sponzorisan. Ovo radim jer želim da podržim Čarobnu knjigu, što je pored Darkwooda počela da prevodi mangi. Mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!